Ideja Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo iz Beograda je da se srednjoškolci upoznaju sa izradom biznis planova i načinom prezentacije svojih ideja. I mi smo dolazili ovde, okupili srednjoškolce i održali im jednu radionicu na temu biznis plana, izrade biznis plana, kreiranja ideja, sprovođenje ideje u delo i tako dalje. Onda smo drugu radionicu, veštine prezentovanja. Ipak ne može sve da ostane na ideji. Toliko ima dobrih ideja, a neke ideje moraju da se na pravi način predstave i da se ubedi budući investitor, odnosno oni će biti u situaciji da budućeg investitora ubede u svoju ideju i da im negde prodaju ideju. Preduzetništvo se u ekonomskoj školi u Vranju neguje od 2003. godine, tako da je današnji skup i takmičenje samo nastavak onoga što oni uče u svakodnevnoj nastavi. Pa preduzetništvo je bitno za mlade ljude samim tim što treba da se mladi ljudi bave time i da sve to ostaje nad mladim ljudima. Pa možda ću ja jednog dana biti preduzetnik i ovo će sve da mi znači, da steći ću neko novo iskustvo i tako. Mladi i tekako imaju svest o tome da moraju da imaju ideje, ovo su sve realne ideje, ove firme koje su ovde prikazane već su pretočile svoje ideje u realan biznis plan, u realnu aktivnost. Takmičilo se 11 ekipa iz ekonomsko-trgovinske škole, a najbolji su se plasirali na republičko takmičenje koje će biti održano u Beogradu.